Moji prijatelji i ja smo pronašli jedan village usred ničega. I moj prijatelj Kovalski je odmah ovo uradio. Daj mi emeralde! Nemam nikakve emeralde, nema! Kovalski, vidiš da ovdje villageri ne daju emeralde. Nemoj to više da si radi, ostavi se toga! Moramo da privučimo villagere u ovaj village, Kovalski, ako hoćeš da imaš puno emeralda. A mislim da znam jednu ideju za to. Kovalski, idi i donesi materijale, puno drveta, puno stona, sve što možeš da pronađeš, sve donesi! A mi ćemo nakon toga da napravimo jedan veliki hotel za villagere! I verovatno će zbog tog hotela da dođu još puno villagera ovdje u ovo selo, a mi ćemo da dobijemo još mnogo emeralda. I tako, Kovalski je krenuo da skuplja materijale, a ja sam krenuo da razmišljam i da smišljam plan kako bi mogli da napravimo ovaj hotel. Okej, mislim da je gotovo ovo. Ej! Šta si bre ti ovo napravio? Vidiš, napravio sam ovo, ovdje će da bude naš hotel! Hotel? Može, može, je dobra može, ideja? Jeste! Dobro, daj mi sve materijale! Odlično. Lele, Kovalski, šta je ovo, koliko materijala si ti skupio za naš, za naš hotel? Lele, brate, slušaj, Kovalski, zadrži malo iza sebe, pa zajedno ćemo napravimo ovaj hotel. I moramo da ga napravimo baš, baš visoko. I tako će villageri da dođu i da nam daju emeralde. Okej, vreme je da... Ne možete tu ništa da gradite! Ne možete! Šta priča pre ovaj Kovalski? Ho! Kovalski, vreme je da krenemo da gradimo, a ljudi, vidimo se kada mi završimo ovaj hotel i kad konačno krenu naši prvi gosti da dolaze u našem novom hotelu. Nakon mnoge muke, dobrodošli u naš hotel. Ej, Kovalski! Jel možda nam pokažeš unutra kako izgleda? Da, mogu! Ajde, idemo u hotel tur, ljudi! Kao što vidite, sve je od zlata! Da, vidim sve sa zlatom! Ovdje se villageri odmaraju! Aha, za odmor, dobro, ali zašto imaš toliko zlata? A ovo je mini beacon! Dobro, ali... Sviđa mi se zlato! Zato što ti se sviđa, okej, ti ćeš ovdje da radiš? Ne, ne! Ovdje moramo da nađemo dobro, nekog! Dobro, naći ćemo nekog villagera. Brate, ovo je ogromno mesto, napravili smo stvarno ogroman hotel, jel' tako? Jesmo, Boga mi! Okej, nadam se da ćemo sada da dobijemo dosta emeralda. Cilj nam je, ljudi, da zaradimo 1000 emeralda za 24 časa sa ovim hotelom. Tako da vidjet ćemo da li ćemo da uspemo to da uradimo. Imamo čak i plakat, dobrodošli u hotel. I ovdje isto još jedan. Zašto su se villageri okupili ispred? Ej, villageri, šta kažete, jel? Vam se sviđa ovaj vaš, naš novi hotel? Vam se sviđa? Sviđa im se to, bre! Villageru, tvoj posao je da sediš ovdje i da primaš goste i da uzimaš emeralde od njih. I koliko tražiš za to? 1000 emeralda. Molim? Villageru, malo pre se nismo složili sa jednim villagerom, tako da li ti je dovoljan jedan emerald dnevno za ovaj posao što ćeš tu da sediš? Dovoljan ti je! Odlično, Kovalski, našli smo našeg prvog zaposlenog, odlično, jedan emerald dnevno mu je dovoljno. Jel si ti spreman da budeš sobar? Ili sobarica, ili šta god, ali moraš da promeniš outfit. Ja ću da mu promenim. Kovalski, čekaj, šta radiš, Kovalski? Šta? Kovalski, vreme je da otvorimo! To je to, 3, 4, sad, otvoreno je, jel ste srećni svi? Otvorili smo konačno hotel, sad je zvanično otvoren, dobre, ha, vreme da krenemo sa radom. Okej, ljudi, ovo je naš prvi gost i hajde vidimo kako sve funkcioniše u ovom hotelu. Znači, on bi trebao da plati ovom villageru koji prima taj novac, izvinite, samo hoću da pogledam, okej, da, dobija pare, odlično, odlično. I sada bi jedan od ovih sobara morao da ga odvede do sobe, sledeći ide tamo, daje pare, okej, da vidimo da li je sve u redu ovde, da li je sve u redu i okej, on je ušao u svoju sobu i to je to, on sad ide po sledećeg villagera. Odlično, šta on radi? Čekaj da ga špioniram. Šalim se, mi to ne radimo. Mi u našem hotelu ne špioniramo ljude, kao što većina hotela radi. Vidi ga što skače po krevetu, to je...
nije dozvoljeno, ali nema veze, platio je dobro. Kovalski, ja bih rekao da nam boga mi ide odlično za ovaj prvi dan. Jedva čekam da vidim koliko smo uzeli emeralda za prvi dan. Još malo pa će kraj ovog prvog dana i vidjet ćemo koliko smo zaradili emeralda. Ljudi, pao je mrak, ja i Kovalski jedem ovdje kolačiće. Naš prvi poziv! Nekom našem gostu se nešto ne sviđa, ili? Okej, šta kaže Villager? Oba četiri hoće kolače! Kolačiće, traži! Gde sad? Da nađem kolačiće. Kovalski, uzet ću jedan tanjir ovih kolačića. Ima da mu odnesem. Ljudi, ima da odnesem ovom našem gostu, znači broj 5, broj 4 beš. Okej, zdravo, je li ima nekog ovde? Okej, dobro veče, gospodine, naručili ste ove kolačiće, izvolite! Hvala puno, hvala! Izvolite, izvinite, slučajno sam vam uzeo. Oh, jede kolačiće, to, sviđaju mu se kolačići. Ali mi je sad jedna ideja na pamet, što ne bi mogao kuhinju jednu da otvorim i oni da naručuju sve što im treba. Gledajte koliko emeralda sam dobio. Ljudi, kao što možete vidite, ovdje smo dodali još jednu sobu i to nije soba, nego je kuhinja, ljudi, gde rade dva kuvara koja, gledaj, ovaj peče tortu, da, jedan naš je naručio tortu, jedan od gore. Tako da se sada ova torta priprema tu. Evo ga, vidite kako oni rade vredno. I to rade za jedan emerald dnevno. Radite, villageri moji, radite! Uskoro dobijate platu. I tako ti kažem, ja Kovalski, i posle on kaže da... Šta? Ukradeni smo! Ko nas je... Gle, stvarno pokradeni smo, ovdje bio čest gde smo držali sve... Sve zarađene pare! Jesi ti? Nooo! Okej, pogledat ćemo na kamerama. Dobro, vidim ovog villagera kako radi. Ništa me... Šta radiš be? Otišao si u WC za vreme radnog... dok si na radnom mjestu. To je ona spremačica! Da bre, gle! Lopov! Lele! To je onaj sobar! I naravno, sad se vraća na posao ovaj villager. I sad nas zove, znači nije to odavno bilo. Znači taj sobar je uzeo. Kovalski, idemo brzo da vidimo gdje je to se desilo malo pre, bukvalno. Pred oči nam si je ukrao. Gdje je? Kovalski, ovdje ispao mu je emerald. Aha, ovdje, ovim putom. Gledaj što su mu ispali emeraldi. Brzo, Kovalski, idemo da nađemo tu lopužu. Brate mili, ukrao nam je celu kasu. Sve emeralde koje smo imali nam je ukrao, ono su tamo još emeraldi. Gle bre ovdje. Brake, ti idi čuvaj hotel, ja idem za njim. Jel si siguran da ćeš ti? Da, ja ću. Ajde, donesi tu lopužu posle. Brate mili, ja idem da čuvam hotel i da radim dok Kovalski ide tamo i nalazi tu lopužu. Nadam se da će da ga pronađe jer ukrao nam je sve emeralde. Za tebe, villageru, više nema WC-a, da znaš. Šta? Da je to eksplodiralo, nešto? Nešto u hotelu je eksplodiralo, ljudi. Šta? Šta se desilo na ovom spratu? Šta se desilo? Ti brzo na svoje radno mjesto gdje ćeš napolje, idi tamo i čuvaj da nam još nešto ne pokradu. Ja idem brzo da vidim šta se to desilo. A, gdje je to? Ovdje je, ovdje. Okej, moram da spasim ovog villagera, inače će da vam od... Ovdje si, dobro, to je to. Polomi ovo, ajmo, izađi. Izađi, ajde, polako, dođi ovamo. Sedni ovdje, sedni tu. Šta si uradio pa eksplodiralo? Šporet mi je bio uključen celu noć. Uključen šporet cele noći? Pa ti ćeš da mi nadoknadiš štetu, samo da znaš. A mi sad idemo da sredimo sve to. Okej, ljudi, završili smo, ugasili smo vatru nekako. Sad moramo da popravimo celu ovu sobu. Konačno sam završio ovu sobu. Opa, čujem Kovalskog. Rake, no puža je u kovače. O, hvatio si ga konačno. Idemo gore, prati me. Idemo, gde ga nosiš? Na krov, skroz gore. Krov. Lele, on i dalje drži ovaj čest, bukvalno neće da ispušti nikad ovaj čest iz ruku sa emeraldima. O, stigli smo na vrh, Lele. Kovalski, šta ćemo da mu radimo? Okej, sve je tu. Ej, što si to ukrao, koji... Ou! Kovalski, zašto si ga... Ou, ode, brate, Lele, koliko je ovde visoko, ja sam prvi put na našem krovu. Okej, jel sve tu? Jeste sve! Gledaj što je ovdje visoko. Samo da znaš, pukla jedna soba, ali sve je sređeno, ne brini se. Kovalski, ko je to? To je mafija, ne! Mafija?
Pa šta žele od nas? Ta mafija želi od nas? Šta hoće, bre, Kovalski? Šta kaže? Šta ka... O, beži, beži! Beži, Kovalski! Lele, šta rade, bre, to? Imaš neko oružje da mi daš, molim te? Ja ne mogu da se branim! Hvala ti! Idem ja na njih, Kovalski, ajde! Idi napolje! Okej, moramo da ih sredimo! Okej, promašaj, dođi! O, promašaj! O, gotovo! Viri! To je to, mislim! Još jedan! To je to, gotovi su svi odavde! Gde bežite? Nećete da mi pobegnete! Nećeš, to je to! Gde je Kovalski nestao? Kovalski? Pade jedan! Gdje si, Kovalski? Vidi, stigo je dan, prošlo je 24 časa od kad smo otvorili hotel, vreme je da vidimo koliko smo zaradili, Kovalski. Jel si uzbuđen? Naravno da jesam! Ajde brzo, vreme je da vidimo i gledajte koliko emeralda imamo, sve zarađeno! Nije to sve, prati me da vidiš još! Ima još, nije to sve, gde me vodiš? Ovo je WC ko... Veruj mi, prati me! On u WC-u ima tajni prolaz, Kovalski! Jel' ovo? Znao sam. Kovalski, ti si skrivao od onih mafijaša sve ovo. Okej, ovo je nenormalno, ljudi. Ovdje ću i da završim video, vidite koliko emeralda smo skupili. Hvala vam svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi!